priču o efektima upravo završenog BG Car Showa na Beogradskom sajmištu i o tome da li automobilska industrija, odnosno prodaja automobila na tržištu Srbije ide uzlaznom linijom. Nastavljamo ovde u prodajno-servisnom centru Verano Motologistik u Beogradu i razgovaramo sa Milanom Vukasovićem, direktorom, koji je pravi sagovornik praktično za obe ove teme. Gospodine Vukasoviću, vaša kompanija na BG Car Show je bila na tri mesta, da tako kažemo, jer ste vi i zvanični zastupnik i uvoznik za vozila Gaz, isto tako, kako vi kažete, veliki mega dealer za vozila Peugeot, ali također ste bili na još jednom štandu, to su privredna vozila Peugeota, tako da vas je bilo na nekoliko mesta i zaista ste pravi sagovornik da kažete kakvi su efekti, da li je bilo dosta interesovanja na ovom sajmu, da li publika više gleda ili više kupuje i šta je uopšte to što ste kao efekat pokupili sa BG Car Showa. Pa evo, ja bih hteo da kažem da zaista nosimo pozitivne impresije sa Beogradskog sajma automobila, bez obzira što je to bilo internog karaktera, zapravo BG Car Show. Pokazalo se da je 2016. godine ovaj sajam definitivno bio uspešniji nego prethodne, dakle 2015. godine, koja je bila, kao što znate, godina gde smo imali internacionalni sajam automobila. Ono što je generalno bitno sa stanovišta i ovih brendova koje ili prodajemo ili zastupamo, to je da su, čini mi se, na Beogradskom sajmu svi brendovi pokazali da ipak ima nade za tržište automobila u Srbiji, u smislu što imamo jednu intenciju rasta prodaje, tako da su prve impresije sa sajma da su skoro svi praktično brendovi zabeležili dobar rezultat, bolji od očekivanog i svakako bolji od prošle godine. Ono što je bitno za nas kao, rekao bih, mega prodavca Peugeot automobila, to je da je Peugeot u ovoj godini na Beogradskom sajmu postigao zaista odličan rezultat u prodaji, da se radi o tome da je prodaja podignuta iznad 50% u odnosu na prošlu godinu, gotovo da je dva puta više prodato automobila na sajmu nego prošle godine, što govori o tome, pošto sajam obično je neki barometar prodaje za ostatak godine, da se tu zaista može očekivati odličan rezultat. Ono što je bitno kada je brend Peugeot u pitanju, to je da svi oni uslovi koji su važili na sajmu važe i u ovom periodu, tako da je to i dobra prilika dok važe ovi uslovi da potencijalni klijenti dođu i obiđu nas. Ono što je važno za brend Gaz, gde smo mi i zvaničan uvoznik i distributer za četiri zemlje, jeste da se Gaz konačno ove godine pokazao u pravom svetlu, u smislu da je ovo prva godina gde imamo i neki rezultat koji pokazuje statistiku odnosno na prošlu godinu, a to je da je prodato neki 50-ak vozila od prošle godine, a na sajmu, ono što je za nas jako važno, je prodato nekih 10-ak vozila, što pokazuje da i ovaj privredni program ruskog proizvođača ima perspektivu kod nas, jer se radi o zaista kvalitetnim vozilima i pre svega sa veoma konkurentnom cenom.